Там. А ого, Я как чуна. туда? Я чуду из астра. Prava kroz sredinu, ali će gađat s tih Nemojte svi na strana. zastavu, samo direktno, idite okolo, malo i nek neku dvojicu. Evo mi ih tu, desno flanka ima. Vidite ih. Dama, ti mušam ti ga ubijao. Molim? Vidim ga spod. Granatu! Dvojica će mi doći ili trojica. Bravo, mrtav je. Samo polako ljudi, što idete? Aj dobro. Bože dragi, kako me vidio. Polako fix, polako, imamo. Ne, samo lijevo ide na... Na meni. Dvojica mrtva na... Dvojica mrtva na... Više mi ih je na... Dolaze mi na... Aj, u koji je ovo mrtav? Fix, u mrtav je. Fix, pomozi, pomozi. A, granatom je. Idite, B, B, B. Mrtvi, a je čisto, šutite, a je čisto, nekako. Okej. Tak, dvojica. Da, uvijek po dvoje i ne može. A je čist, pa normalno, i ubijte ih, jebi ga. Pa ja, što je smiješno? Što? Pa ni, nemojte rašat. Rasporedite se pa... Pa nismo. Jednostavno se desilo. Mrtav je na onom balkonu. Ajde kiki tam. Polako, polako, nemojte žurit. Tu je negdje ispored zida. Polako. Da se... Digni ga. Evo skroz. Lej, digni. Kroz sredinu. Emo. Emo, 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 emo. Vrte sve, vrte. Ajde, ajde, polako. Ma ne, ujero. Ostani tu, Kiki, please. Digli su se Kiki, misli ti, Blade, ali nisu, nisu, nisu već. Idem ja u flag, na, kaj ću ajde. Ajde, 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 Kiki, pobuj svoje trojice tu. Tu su iza polako, na mene. Blade, na mene, please. Tu sam, tu sam. Ali štiti mi leđa, tu mi je u WC-u, jebi ga. U WC, pa tu na mene, govorim, sa mnom, u WC-u je, u drugom WC-u je. Dvojica ili trojica? Još jedan, još jedan, još jedan, još jedan, rekao sam, ej, ej! Vrkav je, vrkav je. Slušajte malo. Dama znamo, ali ne možemo ko sivo nju ući unutra, naš. Može li neko na se vrat, ja ću, aj. Ajde, ajde, idi tamo, idi tamo, idi tamo. Idi tu, idi tu, ja ću ovaj. A nije moguće. Ja njega, on mene. Pa je i mene, ali ubio sam ga. A daj, Bog. Bog te maso. Kak mrtav, digli su se na, digli su se na, trojica, dvojica su na, odmah da znate. Samo gore, ono. Ovo mjesto. Čekao sam da dođe. Dobro, dobro, ok, polako, Blade. Vidim ga, Blade, vidim ga tu, ne mogu ga spotat, ali... Prvo je ga spot? Ne mogu, zato što je iza one mašine, za... Aj, ostani, ostani, ostani tako. Orite, orite, a, orite. Nije mrtav. Nije, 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 nije mrtav onaj, zato što... Nemoj odmah za mnom, ali budi blizu. Mrtav, ajde, Blade, upadaj, upadaj, idi, idi, oštećen sam, idi ti ja za tobom. Prije pol sata ste trebali biti na plegu. Ne možemo mi, šta ti je? Sponali su ispod mene Kiki, Blade. Trojica Blade, ostani živ, četvorca na C, četvorca na C, jedan je na A. Mrtva su trojica, ali... Bravo, ostani živ ako možeš. Zdiće se, bacim granatu. Mrtav je četvrti. Bravo, i digli su se, još je neko tu živ. A ne mogu sad više, gotovo je. Okej, okay, okej, okay, evo tu. Ubi ga desno. Ubi sam jedan. Fix, ostani živ, samo se sakrivaj i pucaj na njih, ništa više. Ne mogu, ne mogu, sad će me srašati. Neka će te srašat, ostani živ. Evo ga. Dobro, nemoj ići dalje tamo, ko je to sad digao?
ajde čaki, probaj nešto. A sad su čuli spogled. A ja sam čuli. Da, evo ovdje, jako, strašan. Ja, ko, jeste li živi? Ja sam mrtav. Samo odite, odite da ja sam spogled. Neću, neću, neću. Ima još par posta, samo rač. Jesi? Da. E, trojica su na B, trojica su na B. Dobro, imamo A, ajmo držat ovo. Može, ima liko naš na A? Odite na, e, nema. Pa na B su trojica, govorim, jel držimo C? B, B nisu uzeli, evo te mogu da... Pa ubio sam njih par. Ja sam ubio, ja sam ubio ga ubio. Pa možda će najdje, pa najdje. Šta je ovo, kiki dolaze nam s leđa. Tut je ispod kiki, jedan. Dole, kiki, tut je, tut je. Uzmite B ako možete, došli su nam A. B dignu. Dobro, ali samo, nemojte na zastavu, samo da vas ne srešaju. Evo ide jedan, ono široko, od A. Vidim ga. Ne. Na B. A ne, ljudi, na B su trojica, idi na kiki. Okolo. Kiki, možete ga ubit, vidiš ti ga. Tam je na... Bravo. To već isto. Bravo, samo polak, samo polak, kiki uzmi kinjima to, tamo ako možete. Viš da nije čist, sponali se, prečešljajte, please, tu. To je to, učinu dobro. Polako, samo polako. Čujem ih, čujem ih, čujem, ulaze mi. Ulaze, a to je fiks. Da, održavajte full cap. Hajmo na, malo stisnuti, ostan ti fiks na, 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 ostan. Tu su ispod, da. Jesam ga. Bravo, bravo, još je tu, još je tu drugi. Još jedno, ma to... No polako, polako, raširno. Dvojica, dvojica kod mene, dvojica kod mene. Kod Kikija su dvojica, možete li stisnuti? Ja, ja. Ali nemojte i rašat. Ja ću i rašat toga, da vi nemojte. Četvorica. Četvorica su na... Ako ne i pet, ubio sam trojicu, ali će se. Osim ako i ne stisne. Nemojte na mene, nemojte na mene još. Neće, neće. Vjerojatno će na C sad, mogli bi malo na C otići. Tako je, ja ću s tobom se sponat na C, neko vi ostali tamo stisnu. Eto ih, čujem ih. Jesi to ti ili? Ja skačem pođu. Vidite. Hotele. Neko se dere. Kako mi je sljeđa došao, kako to gleda? Mrtav je. Ne, još, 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 još je jedan, još je jedan, stisnite ga na B, još je jedan u sredini. 300 sad, gotovo. A jebi ga spawnali su, ništa, ubio me, fix, digni me, nemoj bujiti. Dolazi mi tu, fix, dolazi mi, a nije ovaj čak. Na B, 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 fix. Dobro, dobro, okej. Pored mene, ne, ne, ne. Polako, polako, polako. Ubili su me, ubio, jebi ga. Jednog skinuo. Bravo. I drugog skin. Bravo, pa samo polako. Još jedan, polak. Još jedan. Sli... Ponaće s na njega, stisni Kiki od tamo. Bravo Kiki, majstor. Još su tu, Kiki, pročešljajte malo tu. Još su tu. WC, pogledajte. Jesu, vidim da ništa ne ima. Mora. Ne mogu reći šta je. Tu, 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 ulazi, ulazi. Dobro. Čuvaj ide, fix, ide sleđa. Fix, čuvaj to. Pa sleđa na C, jel? Na B, na B. Dobro. Ovaj monk gađa ku pro. Mrtav je. Vidim ih još. Vidim ih još tu na B, mislim. Eno, spotan ti je kiki iznad tebe. Kude ja malo supresio. Čujem i kod tebe, fix. Ja sam to kod tebe, ali... Ki fix, čujem i kod tebe, pa ja. Da, da. Na tebe, počinu. O kako me! O majko moja draga, ne mogu vjerovat. Pa ne mogu vjerovat. Dvojica su, dvojica su, dvojica su čak. Okej. B, niko nije na B. Niko nije na B. Ne, ne, ne. To, skinu sam jedno, evo drugo, pa to... B, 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 hitno, hitno, trči, nema mislice šta. B, B. Iza.
Mrtav na B i ja sam mrtav. Pazi, pazi, uzmi zastavu, ne daj zastavu, uz mene. Bro. Nemoj mene dizat. Nas, još tu, na stepenicama iznad B. Dobro, polako. Evo odno. Polako. Kurno ubio. Jedva sam ga ubio. Fix, ništa, samo, nemoj fixa dizat. Ne, se uči sponat, sad ću vidjeti je palo. Tako je, ne možete još ni sponat, sad ću ga. A, idu. Još, lov je. Čekaj, trpam granatu dolje. Kakav ja, jel ne napadaš? Ostani Blade tu, eto ti ga s druge strane ubio me. Ne, dva ih je, bježi, ko se spona? A, čist. E, uzet će nam B, bježite na B odmah. Jednog sam ubio B. Dobro, bravo. Još je, čak i živje. Yes. Okay. Odšao nam je ovdje, vidio sam ga sad. Pa ti je jebote. Pogledaj. Mrtav je desno, ajde. Bravo. Jeste ubili ovo? Je. Da, ajde, na meni je gore. Ja sam ga. Dvojica. Jan je mrtav gore. Pa gdje su, ne vidim ih, ukurac. Gore su na pokoru. Odikati na C, idemo na C. C, ako ste blizu. Sad sada sponat 5 sekundi. Nisam trebao uletiti ovam. Ubio sam ih na B. Pa ima, ne, niko na. Jasno. Eno ga na, ispod A, čaki, vidiš ga. Piči, piči, dok se on nije popeo. Popeo se već. Piči, zna da se popeo, aj piči. Samo ne može, e, ita vas dvojica tu. Neko na mene, ljudi. Ne može, jebiga. Tu je gore. Dvojica. Nemojte zginut tamo, e, čaki. Na mene. Dvojica. Na mene. Čaki, fix. Ne, gađam. Iki, na mene. Pričekaj. Ljudi, neće ovo preživit. Polako. Tri su se. Polako, na mene. Na tri strane smo mi došli, odite na B možda. Evo ga. Gdje je? A tu je iza... Jebem u mater, nisam ja. Bez pati, pojebem. A, uzimamo. Moramo brzo na B. Brzo na B. Ajde. Ja nek ostane gore. Tu vam je da pušao. Ovo je gore mrtav. A, most! Nisam ga vidio. Mrtav je i ovaj. Polako, Blade. Polako, Blade. Može li ko dići na B ovdje? Ne mogu, čekaj. Ništa, eto me. Pazim ti, drugi. Ja sam tu. Uzmajte, samo zastav. Nek se neko vrati na A, ljudi. Vrati se neko na A. Jedan, samo jedan. E, ubio me sa mosta iznad, Kiki, paz. Skočit će ti. Mrtav, ali mene ubio drugi. Vas dvojica tamo iza B, stisnite. Ne, ubio me. C, ja sam na C, ite na. Na, mjet paket! Ko je to? Nikad. Tu mi je, fix, pazi, tu mi je na C, ubio me sa mosta. Samo pazi da ti ne dođe, da te ne ubije, nemoj vidjeti. Tu su. Idem probat. Nije još gotovo, ljudi, stisnite. Ubio nas je na... Ne, molim, ne smo gore. Stisnite. Još jedan ide, jedan. Još jedan tu. Ne, moj. Dižite onaj B, brzo dole fix na B, nema i puno, Jan je sigurno tu. Ja hoću sad jedan dolje. Mrtav je na B. Ovo, još jedan na B na zastavi. Još jedan na zastavi na B. Ne. Samo polako. Nemojte svi isto ići. Pa treba da je uzeti. E, id na C, ko je to tamo? Vas su mrtvi. Ajde, rašajte ako su dva mrtva. Ja sam isto jednog, ajde. Ajde, rašajte na B, ulazite na zastavu i to je to. Samo polako, pazi tamo tu stranu. Pazi tamo drugu stranu. Bravo. Ej jebote, koliko smo izgubili tiketa. Ali nemoj pisati, govori gotovo je nikad, molim te. Pa smo bez veze oliko tiketa izgubili samo radi rašanja. Par puta onog bez... Dobro, hajde.